Lepotica i zver. Jednom davno živeo je jedan trgovac sa tri ćerke. Pa, drage ćerke, krećem na pijacu. Šta želite da vam donesem? O, oče, molim te donesi jednu prelepu haljinu. A ja bih voljela ogrlicu od perli. A šta da donesem tebi, drago moje dete? Oče, bila bih veoma srećna ako bi mi doneo jednu lepu crvenu ružu. I tako je trgovac krenuo na pijacu. I nakon što je završio posao koji je imao, kupio je haljinu i ogrlicu za svoje dve ćerke. Dobro, završio sam i posao i kupovinu. Vreme je za povratak. Već je kasno, tako da ću ubrati ružu za lepoticu usput. Trgovac je bio na pola puta do kuće, kada je odjednom počelo jako da grmi i seva. Počela je da pada jaka kiša. Kakvo grozno vreme! Kako ću uspeti da stignem do kuće po ovoj oluji? Ne vidim čak nikakav zaklon. Odjednom trgovac je video jarku munju. Ona mu je osvetlila jedan prelep zamak. Delovalo je kao da tu nema nikoga, pa je trgovac ušao unutra. Oho, zamak u sred šume, a ovakve đakonije na stolu. Juhu, juhu, ima li koga? Baš čudno, nema nikoga. Pa šta sad, nadam se da se vlasnik neće ljutiti ako se malo poslužim. Trgovac je pojeo dobar obrok i onda je otišao da nađe mesto gdje će se odmoriti. Ovo je zaista lep zamak, a i krevet izgleda tako udobno. Baš ono što mi treba. Trgovac je bio veoma umoran i zaspao je dubokim snom. Tek se probudio kada su zraci sunca obasjali kroz prozor sobe. A, to je bilo dobro spavanje. Nebo deluje vedro. Umiću se na brzinu i krenut ću kući. O, miriše mi neki božanstven doručak. Ponovo na stolu je bio postavljen veoma ukusan doručak. Trgovac se najeo i već se spremao da krene. Voleo bih da sam upoznao vlasnika ovog zamka da mu se zahvalim, ali ne vidim nikoga. Pa, izgleda da je vreme da krenem. I tako je trgovac krenuo ka svom konju. I bio je vrlo prijatno iznenađen da je neko i njegovom konju dao sveže seno. Taman kad je krenuo da uzješe svog konja, video je grm sa prelepim crvenim ružama i setio se želje svoje ćerke. Ali baš kada je ubrao ružu, zver groznog izgleda u kraljevskoj odori je gledao u njega iz grma, mrkim pogledom. Ti si jedan nezahvalan čovjek. Dao sam ti hranu da jedeš, svoj krevet da u njemu spavaš, a ti mi se ovako odužuješ, tako što kradeš moje divno cveće. Zbog ovoga ćeš biti ubijen. O, gospodine, meni je toliko žao. Nisam mislio da ukradem. Moja najmlađa ćerka, lepotica, me je pitala da joj donesem cvet i ja sam zato hteo da ga uberem. Pustit ću te, ali pod jednim uslovom. Bilo šta, gospodine, uradit ću bilo šta. Kada se vratiš kući, poslaćeš svoju ćerku, lepoticu, da živi ovdje sa mnom u mom zamku. Šta? O, gospodine. Možeš da odeš samo ako se složiš sa mojim uslovom. Trgovac nije imao izbora, osim da se složi sa uslovom zveri. Teška srca, napustio je zamak zveri i vratio se kući. O, tata, baš mi se sviđa haljina, jedva čekam da je probam. Ogrlica od perli je prosto predivna. Sigurna sam da će mi drugarice biti ljubomorne. Hvala ti za ovu divnu ružu, oče. Ali zašto imam utisak da te nešto muči? O, moja lepotice, za razliku od tvojih sestara, ti me odlično poznaješ. Ne znam kako ovo da ti kažem. Možeš da mi kažeš bilo šta, oče. Ja samo ne želim da te gledam tako zabrinutog. Trgovac je tada ispričao lepotici sve što se izdešavalo, kao i za obećanje koje je dao zveri. Ne želim da se tvoja lepa glava brine oko toga. Smislit ću već nešto. Ne, oče. Dao si svoju reč. Sve se to desilo zbog moje ruže, tako da ću ja otići kod zveri. Teška srca, trgovac je otišao i ostavio svoju dragu ćerku u zamku zveri.
Lepotica je isprva bila užasnuta kad je ugledala zver. Ali je zver bio tako nežan i ljubazan prema njoj, da je polako Lepotica izgubila svoj strah. On je tako ružan, zapravo prilično je zastrašujuće gledati ga. Ali on se ponaša prema meni tako dobro, zaista je plemenitog roda. I tako je vreme prolazilo. Lepotica je provodila dane u predivnim vrtovima zamka, a uveče bi sedela ispred kamina i vezla. Zver je sedeo blizu nje, srećan samo što može da je posmatra. Međutim, to se jednog dana promenilo. Lepotice, nešto želim da te pitam već dugo vremena. Da li želiš da se udaš za mene? Lepotica je ostala zatečena. Navikla se da je zver u blizini, ali brak? Nije mogla ni da pomisli da se uda za jedno takvo grozno stvorenje. Gospodine, vi se meni jako dopadate, ali pomisao na brak mi još uvek nije padala na pamet. U redu je. Nisam uvređen tvojim odgovorom. Razgovor se tu završio i život je nastavio dalje uobičajeno da teče. Međutim, zver je uvideo da Lepotici nedostaje njena porodica i jednog dana joj je poklonio čarobno ogledalo. Draga moja, znam da ti nedostaju otac i sestre. Dođi, pogledaj u ovo ogledalo. Lepotica nije mogla da veruje svojim očima. U ogledalu je mogla da vidi oca i sestre tako jasno, iako su oni bili tako daleko. O, gospodine, tako ste ljubazni. Ne znam kako da vam zahvalim. Jednog dana, kada je Lepotica pogledala u čarobno ogledalo, bila je zatečena jer je videla svog oca koji leži bolestan u krevetu. Potrčala je do zveri. Gospodine, upravo sam videla svog oca u čarobnom ogledalu. On leži bolestan i misli na mene. Da li molim vas mogu da odem da ga posetim? Zver je bio jako ljut i izleteo je iz sobe. Međutim, kada je video kako je Lepotica tužna, vratio se do nje. U redu, Lepotice. Pustit ću te da ideš kod oca, ali pod jednim uslovom. Moraš da se vratiš u zamak za nedelju dana. Obećavam da ću se vratiti. Vi ste toliko bili dobri prema meni, da ne mogu ni da zamislim da prekršim svoje obećanje. I tako je Lepotica otišla u posetu svom bolesnom ocu. Dete moje, o kako si mi nedostajala. Ne mogu sebi da oprostim to u šta sam te uvalio. Ne, oče, ne smeš da kriviš sebe i da se zato razboliš. Zver je prema meni neverovatno nežan. Iako mi nedostaješ, kao i moje drage sestre, ja mogu svakoga dana da vas vidim kroz čarobno ogledalo koje mi je zver dao. Pošto je ponovo bio zajedno sa svojom dragom ćerkom, trgovac je ubrzo ozdravio. Lepotica je bila tako srećna što je ponovo zajedno sa svojom porodicom da je potpuno zaboravila na obećanje koje je dala zveri. I jedne noći usnila je užasan san. Videla je zver kako doziva njeno ime. Izgledao je kao da mu je jako teško i da moli Lepoticu da mu se vrati. O, kako sam mogla da zaboravim na obećanje koje sam dala zveri. On je bio tako dobar prema meni i odlično je pazio na mene. Tako sam se osjećala srećno sa svojom porodicom da sam potpuno zaboravila na njega. Lepotica je požurila u očevu sobu. Oče! Šta je bilo, dete moje? Šta se desilo? Nije ti dobro? Moram odmah da odem, oče. Sanjala sam zver. Molio me je da se vratim i delovao mi je kao da mu je jako loše. Moram da požurim, oče. Ako se nešto dogodi zveri, nikada to neću moći sebi da oprostim. Da, draga, moraš da se vratiš. Ali zašto ne sačekaš jutro? Ne, oče. Ne smem da čekam više ni minut. Potrebna sam zveri i moram da mu se vratim iz ovih stopa. I tako se Lepotica na brzinu spremila, otrčala do svog konja i uskoro je bila na putu ka zamku zveri. Kada je stigla, nije mogla nigde da nađe zver. Nadam se da nisam zakasnila. Ne bih podnela da se nešto desi zveri. Nakon što sam bila razdvojena od njega, shvatila sam koliko je on dobar. O, gde da ga tražim? Odjednom, Lepotica je čula riku iz vrta.
Otrčala je tamo i među grmovima prelepih ruža zatekla je zver kako leži. Sela je pored zveri i suze su potekle niz njene obraze. Tako mi je žao što sam pogazila svoje obećanje. Zaista nisam htjela. Zaista nisam. Molim te, ne ostavljaj me. Ja želim da se udam za tebe, zaista želim. Iznenada dogodi se čudo pred lepotičinim očima. Kako je izgovorila sve te reči, zver je počeo da se pretvara u zgodnog mladog muškarca. Šta se dešava? Ko si ti? Lepotice, ja sam zapravo princ. Princ ovog zamka. Zla veštica je bacila čini na mene. Pretvorila me je u zver kakvog si me upoznala. Samo ako bi neko pristao da se uda za mene takvog, čini bi bile razbijene. Zaljubio sam se u tebe čim sam te video, a sada znam da si i predivna osoba. Uplašio sam se da te nikada više neću videti ako te budem pustio. Lepotice, hoćeš li da se udaš za mene? Ovo je sve kao san. Da li se ovo stvarno događa? Ovo nije san, draga moja. Ja sam princ. I ti ćeš sada postati moja voljena princeza. Hajde, idemo da kažemo tvome ocu. Siguran sam da je on bio veoma tužan što si morala da budeš ovde, ali sada, kad bude saznao istinu, bez sumnje će biti jako srećan zbog nas. I lepotica i njen princ su živeli srećno do kraja života.